Kupali se skroz. Znaš ti koliko dim bio tu kad to bilo? Gledaj. Vidi bre. Ovo se skroz upao. Pa 20 kg ti čovječe, znaš šta je to? Šta je to snaga? I oni budale što iskoču su mi se... Kako se nešto čuje ovdje struje? Ima negdje centar. A vrite li kuri radi, to je sve bolje. Da je demo vivre pukne ovo slično napravi. Dobro. Nema šanse. Pa pukne ovo bre, porcelanu. Da bi brati si još tamo. Da se vidi.